Hold up. Ćao drugari, dobrodošli u moj novi klip i danas snimamo GTA 5 online. Napokon, posle 100 miliona godina, napokon da snimim GTA 5. I ljudi, nemojte da se čudite, ja sam toliko sad bukvalno bio znatiželjan da ovo snimim i bukvalno je 1:30 noću, a ja snimam. Da li je to normalno? Da, nije. Ali toliko sam želeo sada to da snimim jer stvarno znači doradio sam sad nešto i barem mogu da snimam. Za početak kupio sam ovu jednu kurumu da mogu da prelazim misije i da zarađujem lako pare. A sada skupljam za Zentorna, imam 130.000, a on je 700 i nešto, pa možda ću njega da kupim jer T20 mnogo više volim, zato što, evo zašto, pod jedan. U zadnje vreme Zentorno me je mnogo izneverio, znači mnogo, na nekim wallrideovima lako pada, a bolji mi je T20. Pa, znači evo me u mom stanu, evo idemo sada da odigramo jednu trku. Grafika uopšte nije dobra, pa nije baš da uopšte nije dobra. Može na normal, ali je okej. Ajdemo, online, jobs, play job, bookmarket i idemo races. Imamo ove razne trke, imamo stand trke. Znači, odigrat ćemo 2-3 trke. Ajdemo za početak ćemo odigrati neki wallride. Šta je ovo? To sam ubacio. Ovo je onaj dugački. Ovo nijednom, znači nikad ovo nisam uspio da pređem. I vidit ću da li ću da imam sreću u klipu da ga pređem. Znači igrao sam i sa drugom Todorom i sa baš cijeli dan bukvalno sam pokušao ovo da pređem, ali nisam uspio. Ali bukvalno uopšte nije teško, samo se ide pravo i onda gore pa dole, ali vidjet ćete. Samo da uđemo i to je to. Evo ga, no contact, GTA trka, ajde, jedan krug, idemo play, radio gasim, play, idemo da biramo kolca, Osirisa sam probao, uopšte nije za ovo, T20 battle, nema šta, race yellow, dobro, go, ready to play, kreće ljudi trka, GTA race, idemo, koliko ovo ima checkpointa, true start, idemo, znači, ima 45 checkpointa, posle ćemo da odigramo neku trku i sa ljudima, znači, mada ne znam sad znači tačno da li ima ovde ljudi, jer bukvalno kasno je i ne znam da li iko igra, ali okej, trebalo bi da ima, mislim. Okej, znači, posle kad dođemo do wallride-a bit će teško. Sve ovo sad lagano da se lijepo voze kola, ali posle kad dođemo do tamo, znači bit će zeznuto. I izletao sam, naravno. Zašto si izletao? Ja, 20... Ajde, ukreći se, to. Gas. Ladno sam krenuo na 2 točka. Da li sam uzlučen ja više tek checkpoint? Yes. Ajde. Idemo. Go! Kako se čuje? Idemo turbo start. Ne, u krivinu turbo start. Rakete. I sad može opet turbo start. Da li je moguće, znači, da opet na ovo mesto? Ne znam zašto opet, ali moram da spomenem i mene i mog druga Todora. Opet, znači, uvek izletimo ovde kad damo turbo start. Znači, uvek. Nijednom nije bilo da nismo izletili ovde. Uj, čovječ, ja ću sebe da ubijem s ovim raketama, neću... What? T20 se penje uz drvo. Ljudi, T20 mačka, penje se uz drvo. Ili veverica. Ajde, okreći se. Inače, nemojte da mi se smijete da sam noob, zašto nisam igrao puno puta. Prvo mi se pokvario GTA, pa sam opet morao da reinstaliram, znači
i plus sam 50. level, baš da sam mali level, nisam ni malo mali level, znači 54. ili 5. level koji sam, ne znam ni ja, znači baš dobro ide. Ali vidjet ćemo kako ima da ide kad dođemo do Voloreda. Ne, stani. Stani. Plak. Tako. Kakav stucan ovaj T20, nije za ništa. Uš, koja brzina, čovječe. Ne, krivina, op. I nisam izletao, čovječe. Ne, koči. Koji drift, čovječe. Uj, čovječe. To. Kako? Ode u reku. Ajde, startovat ću. Ne. Rampa, idemo. Samo duga sam ovaj radio. Koji je bio ovo skok na rampu? I ljudi, da li znate šta nam se bliži? Da li znate? Ne znate, bliži nam se ovo. Jao, kad ga vidim samo odavde. Eno ga. Jao, da li ću da mogu da pređem ovo? Ništa, onda ću da sacrim klip ako ne bude mogo. Go, okej. Ne, pa smo ili... Okej, vas... Ajde, ne! Kako sam izletio? To je za početak, brate. Ja ne znam da li mogu da budem bolji, znači, za početak. Ovi novi automobili što su izašli, znači, ništa, to je bukvalno bacanje para. T20 Zentorno ili Osiris, majke, brate, tu nema šta. Oni Tirus i ono, znači, čuda nova, ne volim ja te automobile, znači, T20 mi je bukvalno omiljeni auto igrice. Ljudi, očekujte ovaj klip da traje 3 sata, znači, da li ću ja ovo da pređem ikad, ja ne znam. Pa još da se trkam s nekim, pa puko bi, nije da bih puko, nego, ne mogu da se okačim na ovo, kamo li da, ali boga mi, ovo jeste teška trka, znači, ajde da vidimo i neke malo poznatije youtubere da odigraju nešto ovako, aha, pa ne bi ni oni baš tako lako prešli, da je laka trka nije uopšte, pazite šta tu sve ima da se radi, znači, baš je težak, Volored. Mislim, za Muđu nije, ali za mnogi isto ovako poznatije jeste. Okačio sam se. To udario sam. A ne, uvek ispadnem ovde. Da li je moguće? Da li je moguće? Sad polako. Sad gas. Sad gas. Gas. Ne. Da li je moguće? Znači, zar uvek ovde, brate? Ali, znači, svaki put na ono isto mesto, isto mesto. Ajde da ga pređem bar u ovom klipu za 20 minuta ako mogu. Ne, izgubio sam kontrolu, znači, ovako se zbunite i onda padnete. Naravno, ako želite još ovakvih trka da snimamo, znači, na primjer, da igram malo misije, trke i tako, da se zezamo online, samo mi napišite, znači, u komentarima, snimaj misije, snimaj trke, snimaj, znači, ako želite još, neka klip pređe 150 pregleda i, evo, neka ima, barem blizu, ako može, negde prosječno 15 lajka. Ako bude skupio toliko, nastavljamo dalje. I naravno ako ja budem ovo mogu da pređem, zato što je ovo preteško.
Ovog puta nisam izletao ovdje. Koliko ovo ima se vozi. Naravno, nisam to. Baš sam se iznervirao i to nisam to svidio. Ajde, sad da pređemo, znači, pio. Da li je moguće, brate, ali malo pre, znači, toliko sam bio dobar, znači, pri kraju sam, znači, da malo da pređem. Sad imam da pređem. Bol radi gledam glup i sad imam da pređem. Ti si glup, znači, sto kolak za mene, da lakše ne možeš da budeš. Koliko si ti radica meni uradio. Sad ću da pređem. Dođi, sad ću, gol pakić, predi. No, please yo. Te 20 pa brate vozi lijepo, nemoj da padneš. Sad nemoj, neć, znam, ti si dobar auto. Ti si najbolji auto idici. Beži. Ajde, sad nemoj da padneš, znači nemoj. Očekujte cijeli klip ovu trku, već 9 minuta se trkamo. Ja ne mogu da varam, znači klip da mi traje 30.000 godina. Okej, ovaj klip je ova prva trka, znači, jer nemojte mnogo da očekujete, ovo je prvi klip. Znači, prvi klip, u prvom klipu GTA, ajde kad nađete mi barem jednog youtubera koji je kao prvi klip GTA snimao full ride, i tu su ovako težak full ride. Ajde, kažete u komentarima da li ima barem neki tako. Znači, i pored toga napišite da li želite još da snimam GTA 5. Mada sigurno ćete da želite. Brate, čoveče. Ajde sad, idemo, ajde. Daj čovječe. Ljudi, ovo je nemoguće. Ništa, ajde, sad ćemo da počnemo malo da premotavamo klip. Sad ću da te pređem. Pa ja sam jednom igrao sat vremena jedan wall ride i nisam ga znači prešao. Ajde, brate. I još jednu stvar, napišite mi u komentarima ako znate kako da izađem iz trke. Ako, na primjer, ja ne znam kako da izađem iz trke. Znači, samo mi napišite to i ne zaboravite da mi napišete da li želite još GTA. I kako da izađem iz trke. Znači, kako da izađem iz trke. I da li da snimam GTA. To su dve obavezne stvari. Ne, daj, uhvatila me panika, znači sad ovdje uplašio sam se i pao. Nema, ovo si mnogo lako, preteško ljudi. Ništa, ovaj klip će trajati 15 minuta i samo ću da se igram ovu trku. Ali muđa kad je snimao i kad nešto ne može da pređe, on to ugasi i posle snima nešto drugo. I to nije fair. A ja se trudim da pređem. Prešao sam! Znači, bukvalno ljudi, ja sam čuto svo vreme i prešao wall ride. Da li je moguće? Kažete kako sam, znači, lijepo sad vozio. Samo sam išao ravno i prešao ga. Evo, posle ove odigrat ćemo još jednu trku i završit ću tu klip. Ali ta trka će sigurno biti malo lakša, neku stan trku ću da uzmem. Inače, sljedeća trka bi trebala da bude s ljudima. Čoveč, hladno se prevrnuo te 20, samo je vozio. Samo sam skretao i prevrnuo se na 2 točka. Sad, koliko imamo još checkpointa? Imamo još 3 checkpointa, ok, ovdje je finish. Čekaj, ja mislim da sam ja otišao u pogrešnu stranu, da. Ok, ovaj sljedeći i finish. Taj, ovaj ovdje, onaj i finish. Samo da se okrenem. I ljudi, jao, koliko mučenja pred finish. Idemo ljudi u finish. Jao, u finishu, da li te ja vidim prvi put u životu na ovoj trci. Ljudi, ja prvi put vidim finish na ovoj trci u životu. Idemo, brate, gotovo, nema šta. Gotovo trka. Idemo sad sljedeću trku. Go! Druga trka u ovom videu i samo može da se uzme ovaj auto, drugi bukvalno nema da se uzme i ovaj je auto koji najviše mrzimo u cijelom GTA. Šta da radimo? Znači to je taj jedini auto. Ali, hajdemo da se trkamo. Znači, znam da mi to možemo. Trkamo se sa najgorim autom, bukvalno po meni u igrici.
X80 jeste puno brz, ali dosta proklizava na wall ride-u, tako da nije neki, ali Tirusa volim, znači on je lep. Ok, go. Gdje se ovo penjem, čovječe? Prvi put igram ovo. Čovječe, gujiš. Zašto? Što me zaustavi? Tamo mora da idemo. Platforma. Sad je ovdje checkpoint, ja mislim. Da? Da, jeste. Evo ga. Go. Šta je ovo? Ok, šta je ovo sad da vidimo? Pa nije teško. Mini spiralica. Ok. Pa nije baš mini. To jest nije ni malo mini. Već jumbo, brate. Ne! Nemam zalet. Ok. Ništa, onda ćemo opet da se zaletimo i da pređemo isprve. Sad ga prolazimo. Da li je moguće? Zašto ovdje? Znači padne ovdje. Glupi auto. Pa znao sam da su najlošiji. Neće. Sad imam da ti zaletim i imaš da pređeš. Sad imam da te zaletim. Tako slatko. Daj, brate, čoveče. Stop. Prešao sam! Kolika platforma, čovječe. Ovo, ja ne znam, da li iko može ovo da promaši. I da li je tu finish? Nije. Gde je, brate? Gde je finish? Šta je ovo, čunj? Ne bre, ono, kao onaj znak za stajanje. Evo, stao sam. Još bi tamo bre glupi znak. Znak ide sad. Kegle. Glupe kegle. Čoveč, što sam trebao ja ovdje da uradim? Kako ću ljudi od kegli? Ne mogu od kegli. Nemoguće. Sad ću da uspem. Go. Sad ćete da vidite glupe kegle. I am king on the world. Bože. Koje glupo završavanje, ali sam završio trku. Ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidao, ostavite like. Malo je bilo poteškoće na wall ride-ovima, ali shvatite i nekako, znači morate da shvatite da je ovo prvi snimak, znači GTA 5. Pa vidimo se, pišite ako želite još GTA i napišite mi kako da izađem iz trke kad želim. Vidimo se, to je to. Ćao!